Dobroveče, dragi moji. Još jedna sreda je tu i vaša omiljena emisija Minsko polje sa Jovanom. Od kako smo prestali da najavljujemo ko će biti sledeći gosti, konstantno nam stižu pitanja koje. Nikada ne dajemo odgovor zato što želimo da sa nestrpljenjem dočekate 21 čas svake srede. Sigurna sam da je i ove tako, a napravit ću mali uvod o večerašnjem gostu. Neko koga vi tražite od prve sezone, ovo je već evo naša aktuelna treća na Republika TV-u. Došao je, napokon, u Beogradu je neko koga ste tražili, s obzirom da je već pa dve godine i treća je počela, nije učesnik nijednog realitija, ali i tekako ima o čemu da kaže, ima mišljenje, kako kaže, o svemu, voli da prosto da neki svoj pečat koji baš vi volite. Direktno iz Crne Gore, pravo u naš studio, večeras sa nama, Vladimir Tomović. Dobroveče, Vladimire, i hvala ti što si odvojio vreme, s obzirom da u Beogradu imaš širok spektar gde sve možeš da izađeš i da se provodiš, a odlučio si da baš večeras budeš moj gost i napokon evo i ti da sedneš u tu fotelju. Hvala, Jovana, živa mi bila. Da, nadam se da će ti biti udobno, s obzirom da pretpostavljam da ne znaš ni... Pretpostavljam da u stvari, pored toliko novinara koji su te tražili, odbijaš konstantno da daješ intervju. Šta se dešava u tvom životu i zašto nisi više toliko raspoložen da budeš propraćen medijski kao što si bio do sada, ali si i dalje, iako se kriješ? Ma, ne krijem se ni od koga, jednostavno dam intervju, dođem na televiziju, odradim sa ljudima intervju kao sa tobom što ću da odradim i taj video nikad ne ugleda svjetlo dana jer jednostavno cenzurišu me. Neki cenzurišu određene stvari koje kažem, a neki totalno izbrišu intervju. Tako da, kao što mi se desilo sa jednom vašom, ne znam da li su vam kolege, Balkan Info, šta je to, to je neki podcast, valjda, šta li, koja je to forma, ne znam. Nikad mi nije izašao intervju. Znači ti dođeš, odazoveš se, kažeš šta misliš, ali definitivno kažeš nešto što nekome ne zna. Ne, samo kažem istinu. Znači, bukvalno u ovoj emisiji na Balkan Info nisam rekao ni jednu jedinu ružnu riječ. Ne, daj Bože da sam nekog psovao ili bilo šta. Nije ugledao svjetlost dana, tako da... Tako da ti ostaju samo storiji. Nema veze, nije ništa strašno. Ali dobro, ti tu umeš da osoliš i da kažeš zaista šta misliš i nekako ne libiš se ni od koga i nikada. Ma, gledam generalno u životu kad je istina na mojoj strani da nema jačeg čovjeka na svijetu, tako da dogod pričam istinu, ja se ne bojim nikoga. Kad dođe do toga da budem u situaciji da moram da slažem, vjerovatno ću da se okrećem iza leđa da vidim ko prati ovako, niko me ne prati, tako da... Dobro, zato što si pretežno u Crnoj Gori. Jeste, ali sad nisam došao direktno iz Crne Gore, sad sam došao sa Kosova, tako da nisam iz Crne Gore. Izvinjavam se na pogrešnoj informaciji. Nije strašno, ništa, to je sve isto, Kosovo, Srbija. Jeste, da, i bilo ti je lijepo, vidim da je sve u redu. Jeste, lijepo, lijepo i za dušu i za tako neke stvari kojima ovdje nema mjesta, nego daj da odmah udarimo po ovome narodu. A ti bi odmah da gledamo klipove i da osolimo. Ne znam kako si ti koncipirala emisiju, ali daj odmah možemo da udarimo. Dobro, reci nam kako si, jel si dobro i čime se sada baviš i zašto te više nema... Ok, umeš da prokomentarišeš, ali nekako kao da te više sve to negde ne zanima. Totalno si se odvojio, čime se baviš, šta radiš? Ne zanima me generalno mene, osim kada sam u realityu, znači osim kada sam... Sticajem okolnosti među tim ljudima, zanimaju njihovi međuljudski odnosi, zanimaju me ti ljudi kao osobe i persone. Kad izađem iz realitija, mislim, iskreno, za mene ljudi koji su u realitiju su 99% slučajeva polusvijet, tako da ne zanimam ja njih, moj život je njima dosadan i monoton, mene ne zanimaju oni jer je meni njihov život iz mog ugla gledanja nešto što ja nikad ne bih volio da živim, tako da nemamo dodirne tačke. Dodirnih tačaka. Ali sigurna sam da posle tvoje posljednje sezone koju si učestvovao, to je četvrta, si ostao sa nekim u kontaktu. Ili imaš neke prijatelje? Kada pogledaš, ti si ipak bio koliko već puta? Pa u zadruzi sam bio 3 puta, 2, 3 i 4, prije toga sam bio u drugim realitima, ali nemam ja sad, nisam ja nikad... Nisi ostao ni sa kim dobar? Pa ostao sam ja dobar, mislim u kom smislu dobar, nisam ni sa kim ostao prijatelj, sa kim se čujem, sa kim se gledam stalno, nisam ostao, ne postoji ni jedna osoba iz realitija za koju ja mogu da kažem da mi je bila prijatelj, jer ja prevashodno u realiti nisam ulazio da steknem prijatelja. Mogu da kažem da imam par ljudi koji su mi jako dragi, sa kojima mogu da porazgovaram, koje mogu da dočekam u svojoj kući, kod kojih mogu da odem, ali nije to. Prijatelj je toliko, ja sam za 40
10, evo jednu godinu, stekao 3-4 čovjeka za koje ja mogu da kažem da su moji prijatelji i da sam, što je još bitnije, ja njima prijatelj. A sada ja uđem u reality s 35 godine da steknem prijatelja, da. Meni je to suludo iskreno. Uđu ljudi u reality, budu par mjeseci zajedno, posle toga žive zajedno, iznajme zajedno stan, borave, izlaze, meni je to suludo. Ako ti za 30 kusur godina nisi stekao takvog prijatelja, nego si ušao u reality da stekneš, meni, mislim iskreno, ja sam daleko bilo da ja mogu da morališem bilo kome, ali nisam. Imam par ljudi koje mogu da pomenem, za koje mislim da su stvarno dobri i časni ljudi, a sve ostalo, ono, Bože moj, me ja, ono, mućneš, prospeš i... Da. Slažem se da to je prosto bio tvoj jedan prolazni period u životu. Da li vidiš možda sebe ponovo iza kapije? Pa je, 1000 puta sam rekao ne, u smislu ne, jer sam ogorčen ono što se tamo dešava. Ogorčen sam na, generalno, ne pričam samo za Pink, pričam i za druge reality. Ja sam bio davno i u Velikom bratu, bio sam i u Parovima dva puta. Pričam generalno za taj format reality. Najlakše je sa reality učesnicima se boriti. Najlakše je sa Jovanom, najlakše je sa bilo kim koji je tamo bio. Ali tamo je veliki problem što reality učesnici su samo marionete nekih ljudi koji su iznad svega toga. Da te pitam jednu stvar. Kada kažeš šta se tamo dešava, da li misliš da oni menjaju ponašanje kada uđu iza tih zidina ili prosto je to samo jedan sloj društva iz kog su izabrani određeni ljudi, ubačeni na jedno mesto i onda žive i pokazuju sve kako zapravo žive i napolje? Nisam ulazio iskreno, nisam, ti sad to postavljaš neka kompleksna pitanja, nisam ja nikad ulazio u dubiozu. A što tebe to problem kao da razumeš? Ne, nije mi problem da razumijem, nego nisam ulazio u dubiozu što je neki tamo lupan degenerik odakle, ne znam, jako je naučen, vidi se na koje kakve opijate, ušao u reality. Zamisli ti koji je moj sklop mentalni, da ja razmišljam što je neki degenerik ušao u reality. On ušao da prezentuje sebe. Tako je, živim sa njim i vjeruj mi, nekad mi je bilo, eto, bila si sa mnom u reality, svjedoci smo šta smo sve gledali, nismo ni ti ni ja se pokazali u nekom specijalnom, ali za razliku... Dobro, ti u svoje ime. Nisam očekivao da me vučeš za jezik od početka emisije. Pa ne, ajmo klipovi. Mislim, šalim se, pa evo, nismo. Evo sad će on uzmi da vodi. Nećemo dobro, se svađamo. Sad kako? Nećemo da se svađamo, nismo, naravno nismo ovdje ti da se pokažeš zato. U mnogo boljem svjetlu, mogo sam i ja, u suštini nismo. Ako je ono to je Jovana, tvoja perspektiva, to je okej. Okay. Ne, ja pričam, mislim, ružno sad došao sam ti u emisiju, ne bih ja, o tebi nemam loše mišljenje. Znači, da imam loše mišljenje, ne bih došao danas ovdje. Znači, ja stavio sam po strani sve što se dešavalo u realityu, jer znam šta ti se dešavalo u realityu. Znači, dobro. Znam šta si preživljavala, spavali smo, sticajem okolnosti, krevet preko puta kreveta smo bili, i znam šta ti se dešavalo, i znam šta si doživljavala, i znam kakve si informacije iz polja dobijala koje nisu imale veze sa onim, i za to te razumijem. I zbog toga, kažem ti, zbog toga te razumijem i u neku ruku poštujem. Jer znam šta si dobijala s polja, mi smo bili svjedoci toga šta ti dobiješ s polja, a to nema veze sa istinom, onda istina nema, tako da... Da, dobro, jasno svima, mislim, ko prati, on prilike negde ljudi, i sklopi svoje kockice. Sada je aktuelna elita, pretpostavljam da i o tome imaš mišljenje, ne ispratio sam neke stvari, iskreno nisam ispratio sad o detaljima, par ljudi koje poznajem, unutra to. Ispratio sam, to. jesam dosta ljudi, sam. Dosta ljudi poznaješ i ne bih te ni pitala prosto da sad prokomentarišeš nečije tamo ponašanje, nego ćemo baš da pogledamo šta je to najzanimljivije. I okay. Te ljude koje poznaješ iz tvoje perspektive, da vidiš koja je to razlika od onoga što ti znaš, a šta sada ajde, pokazuju. Ajde. Idemo na Elitu u Rikverc. Elita u Rikverc. Mislim da je pravo vreme dok su ovakve stvari da se komentarišu, da idemo odmah na klip da ne bismo ušli u neke nepotrebne teme. Idemo na klip. Sad, nikada normalno. U životu se drugirala, nisam osim sa Zolom, to iskorištavaš što sam priznala da sam dva puta probala, nikada, nikada. Neče svima, drago mi je što vas vidim, nisam očekivao da ću ući ove sezone, ali život kao život. Šta bi Stani ispremila za ručak? Pa njoj bi neki... Ne, neki parizer. Parizer? Da, sad jakče, šta parizera to? I paštete. Jel misliš da za bolje nije ili? Pa zato što je ona navikla na to i sad odjednom njen žel da... Pa vidiš sad, jedu se školjke, morski plodovi. Pa sad školjkice, da. Ja bi je vratila na staro. Dobro, došli su svi. Što više njih, to bolje. Spremna da budeš druga? Ja nikad nisam bila. Onda ništa. Ne ostavljam. Ko je rekao da... Nikoga, zbog bilo koga. Izaskala sam namjerno ovako više ovih sitnijih scena. Krenut ćemo od Miljane. Nju poznaješ, da. Ona ovdje priča kako ona je samo priznala da je probala nešto što ne bi trebalo i kreće rat sa bebicom Miljana i svi njeni momci, a s druge strane Zola. I svi znamo da je to njena rak rana. Dobro. Da li misliš da će Miljana nešto novo pokazati što možemo od nje da očekujemo, s obzirom da je stvarno dobro znaš?
Pa Miljanu poznajem i prije zadruge. Sa Miljanom sam bio dva puta u tom realityu koji je bio na Happy-u. Tako da sa njom sam bio, znam Miljanu. Vi ste dobri. Pa sa Miljanom je teško biti loše, a teško je biti i dobro. Miljana je specifična. Miljanu znam iz raznih faza. Miljane Kulić, znam je iz parova, znam je iz zadruge. Tri puta smo videli u zadruži, dva puta tamo. Znači znam je jako dobro. Sticajem okolnosti, znam je iz spoljnog života, pošto je ona jedna od rijetkih osoba koja je u trenucima kada je meni bilo teško u životu, eto, pozvala da pita kako sam i da mi izjavi saučešće za ocen, tako da imala je obzira i onda sam ja posle toga došla u Crnu Goru i kao voljela bi da se vidimo, tako da smo se vidjeli u Petrovcu. Najgora stvar iz realitija ikada moja me veže za Miljanu Kulić. Jako ljudi misle da sam ja pravio koje kakve greške velike ispade. Ne žalim, možeš. Što ne znam, da. Ja žalim samo za jednom situacijom iz zadruge, znači mimo ovih ljubavnih i mimo koje kakvih situacija gdje bolje da sam nogu slomio nego što sam korak prema nekoj djevojci napravio, ali nije ni važno to. Najviše sam griješio prema Miljani Kulić kada u realitiju, tako da. Miljana Kulić je specifična osoba. Ona je u jednoj situaciji meni rekla nešto nevezano sad za reality, nešto gdje je pomenula mog pokojnog oca u negativnom kontekstu i, bože moj, ja sam to zaboravio, ali iz mene izvukla nešto najgore što može neko iz mene da izvuče. Izvukla je da ja u negativnom kontekstu pomenem njeno dijete. I No dobro, to malo ne liči na tebe. Znači, ne, ne liči to uopšte na mene i to je jedina stvar za koju se dan danas u molitvi molim Gospoda Isusa da mi oprosti zbog toga jer sam tu stvarno zgriješio. Tu sam bio jer ja ne postoji ne dijete, nego ne postoji osoba na ovom svijetu koju ja mrzim. Tako da ona je iz mene izvukla to u tom trenutku gdje mi je pomenula oca pokojnog. I ja normalno trebao sam da vratim njoj ili da kažem, ne znam ja šta, mislim u tu internetu, znaš kako je tamo ne svađa nešto što ne može dobro da donese. Udara se tamo gdje se najviše boli. A ja sam onda iz nemoći pokušao nju da uvrijedim i ovim putem, ako ona ne čuje u realityu, se njoj izvinjavam i njenom djetetu kojem želim, što želim sebi, što znači želim djetetu od mog brata. Tako da Miljana Kulić je specifična, ovo što radi u realityu, bože moj, ne znam, ne mogu da sudim, kaže da je probala, ja sam čovjek koji je za neke stvari ne mogu da morališem, radio sam mnogo loših stvari, ali za to te stvari, nedozvoljene supstance, za te stvari ja sam tu totalno osoba koja to ne može da... Dobro, sigurno bi kritikovao da si tamo i nekako spustio loptu da ne priča takve stvari, mislim, jer sad nema Mariju pored sebe. Ma, ne znam što da ti kažem, iskreno dozvolit. Da je to najgore što je neko rekao u realityu, pa da kažemo, ajde da ubijemo svi, da je, nego to su stvari koje su ljudi pričaju tamo da su to preprodavali, da su konzumirali drogu jednom, drugi put, treći put, da su radili. To su strašne stvari, samo što... Iskreno, Jovana, ja mislim da... Sve se da ponavlja. Nego mislim da mi na televiziji ne možemo posebno na tom kanalu, da ne možemo, to samo se promijenilo ime i forma, u stvari se suština je ostala ista. Pa isti su i za drugari. Vidjeli smo u sljedećem delu Nenada Aleksića, Ša. Da, sa njim si vodio i takav rat dok nisi završio svoje učešće. Kako ti je sada mišljenje kada su možda, da kažem, utisci se slegli, prošlo je skoro 3 godine, i kada si ostao sa strane da vidiš njegovu cijelu sudbinu u sljedećem realitiju i sada ovo što se dešava napolju, tačnije što mu se dogodilo, taj razvod posle samo mjesec dana, kako sada na to gledaš i da li i tu malo osjećaš žal za onakvim riječima, s obzirom da bar jednom godišnje gledamo tu prevaru, ostavljanje žene i slično? Ne znam. Ili ti i dalje držiš svoje? Ne, držim sve što sam mu rekao onda i dalje mislim. I dalje mislim da to nije mjesto gdje treba da se pokažu onakve stvari koje on pokazao. I da meni je njega iskreno žao. Mislim, to je čovjek koji je eto godinu dvije stariji od mene, ali on je zarobljen u nekom, ne znam ni ja, ono, to je dijete zarobljeno u tijelu čovjeka. Mislim da nikad neće odrast. Mislim da ove stvari koje se njemu dešavaju, bože dragi, mislim, ja ne znam stvarno koja je njegova sudbina, zbog čega je on došao na ovaj svijet, ali sigurno nije došao na ovaj svijet da promoviše nešto lijepo. Došao je, ne znam što. Ono što sam ja onda govorio, stojim i dan danas iza toga. Mislim, evo, mislio sam da će ovo da bude zabavna emisija, ali ti mi pominješ neke ljude koji su stvarno ono na granici da padnu u provaliju. Mislim, pominješ mi Miljanu koja je već u velikom problemu, Ša koji je čovjek ono do tako dno, najviše ne zna on kukavac stvarno, ne zna gdje bije. Ja ih pominjem samo zato što su oni akteri. Veruj mi da ih ne gledamo 24 sata i u tom momentu su oni trenutno najzanimljiviji, a ti ih poznaješ. Poznajem ih, ali mi ih iskreno žao. Mislim, ako ti moraš da budeš 10 godina u realityju i da nisi zaradio da imaš neki normalan život mimo reality, da ti reality bude kuća, onda si ti stvarno jedno nesposobno biće. Meni kažu 5 puta 6 bi u realityu. Da, ali ukupno godinu i 2 mjeseca.
Oni su se od 7., 8. godina. Koji ti je cilj? Cilj ti je da budeš u realitiju, da robuješ u realitiju, da budeš počitao dan. Meni je nezgodno sad kad upalim ova svjetla, čita se preznuju kad staje u bubicu. Ako da, si vidjela da sam se preznuju, nema veze, nije zbog tebe. Nisam vidjela. Nego stvarno, već mi je ono tenzija jer da... Jer se ne vidi, ali... Stvara mi se neki ono, poriv da budem neki drugi Vladimir koji nisam bio do prije 20 minuta. Razumiješ, čim počnem da gledam... Što ti je kriv sad? Niko mi nije kriv, nego ne mogu da vjerujem, ono, ne, stvarno, ne mogu da vjerujem ni ja, ništa, ne mogu da vjerujem ni ja da sam došao u situaciju da, ono, okej, da ispoštujem tebe normalno, rekao sam ti već, ali da sam došao u situaciju da komentarišem, ono, ljudi iz reality, totalno mi suludo, ja ne mogu da vjerujem. Dobro, ali vidi, neko ko mi sedi tu i okrene na šalu ovakve stvari, on tako gleda, to je njegova percepcija, ti gledaš... To s neke druge strane. Ma sunovra društva, vjeruj mi, Jovana, nisam ja sad došao ovdje da pričam, nisam došao iz manastira pa da pričam ja sad o nekim stvarima, ali sunovra društva... Ali jedna stvar, Vladimire, ti si neko ko ni u realitiju nije, naravno, imao si svoje momente kada se šališ i kada okreneš na humor, ali i tekako kada se javljaš za crnim stolom da komentarišeš, ti si bio ozbiljan. Tako da pretpostavljam dok tebe ljudi ni ne očekuju da ti sad ovdje se smeješ i da se šališ na ovakve ozbiljne životne stvari. Vjerujem i kako drugačije gledat na situaciju da imaš evo Miljanu koja znamo svi kakve probleme ima, da ima dijete na polju, da ima takav život 10 godina u realitiju i da je njoj cilj da uđe opet u realitiju. Kako gledat na to osim kao na sažaljenje? Jer ja ne mogu da vjerujem da je nekome, nema tih para na ovom svijetu koje njoj mogu da zamijene. Njeno dijete nek je živo i zdravo 100 godina, da Bog da, ali nikada ona više neće moći da osjeti kako je njeno dijete prošetat pored mora ili pored rijeke, nego ćeš, mladost će ti proći u svađanju, jesi li ovo radila sa Zolom, ovo sa bebicom, ovo sa onim, umjesto ako nisi za 7-8 realitija zaradila dovoljno novca da se skloniš odatle, onda mislim, ne znam, mene sad iskreno, ja sam rekao, ja sam bio u zadruzi 3 puta, ukupno godinu dana, u zadruzi, znači godinu dana. Sad da bi ušao tamo, postoji normalno, ja sam sa njima na sudu i to je van svih tema, da, ali oni definitivno nemaju novca da plate mene kao reality učesnika. Jer ja znam kako to ide, bukvalno sistem, ono, dođem ti, obećam ti to i to. Kad izađeš iz realitija, pošaljemo ti, znaš kako potpisao si, dobro, ja nisam potpisao ugovor, ja sam imao za spavanje, ali potpisao si ugovor da ne možeš da spavaš, ti trepneš, evo ti, snimak od tog i tog momenta, trepnuo si nedeljni honorar i onda... Dobro, ti svakako si stvorio sebi uslove koji su ti zadovoljavajući za život sa ove strane. Tako da te ne očekujemo tamo, to je poenta. Ali imamo novu učesnicu, Aneli, koja ovdje konkretno komentariše... Iskreno nisam ispratio tu ženu. Vidim da svi pišu, moram ti reći, ja o njoj ne znam ništa osim da mi je antipatična. Pa dobro, ovdje vređa tvoju bivšu devojku. Nisam ja imao nikad devojku u realitiju. Ja sam u realitiju bio samo onako... Uloga mi je dodijeljena, nikad u realitiju nisam imao djevojku, tako da ne znam... Čekaj, pričamo o Staniji. Nikad nisam imao djevojku, ne, nikad. Dobro, znači ova priča Parizer i ovo otimanje muža. Ne, nisam u toku, ali djevojka ova, kako se zove, Aneli, znam kako se zove, ona mi maksimalno antipatična djevojka, ne znam o njoj ništa loše. Znam da je bila udata, znam da ima dijete i znam da kad vidim ovako ili kad iskoči neki klip, da je očima ne mogu vidjeti, bez razloga, jer nemam razloga sad da pljujem djevojku, nisam je ni pljuvao, ne mogu je očima vidjeti. Nešto mi je antipatična. Skoro mi je antipatična kao ona Ana Ćurčić iz prošle sezone. Skoro toliko. Ona mi je bila do bola antipatična, ova mi je... Znači nisi popio tu priču da ona treba... Mislim popio, sad sam se možda malo loše izrazila, ali nisi zapravo bio... Ne bi aminovao njenu pobedu. Draže ti je što je Aleksandra pobedi. Ne tiče, neka pobijedi onaj, kako se zove, magarac iz ekonomskog... S obzirom da je prevarena žena. Pa kakve to vezima? Koliko ima prevarenih žena, pa ništa ljudi. Kakve to vezima? Ko zna što je on? Ja nisam u toku bio uopšte, pa kakva prevarena žena od ovoga Zvezdana, jel? Veliki čovjek je prevario. On mi je bio tek antipatičan. Znači, to je bilo... Znači, takve... Ko je to spojio, ja ne znam, ali takve ništa robe nisu u reality ulazile. U moje vrijeme se zdalo kad se uđe u reality. Da staneš iza nečega što uradiš. Ovi... Ne znam, nikakvi su mi bili. Ana, Zvezdan, ta priča, totalno, ova kuma, onda tek antipatično. Sve mi je to antipatično, znači, ne možeš... Misliš da je to sve nešto na silu? Sve su radili na silu, pa tako je. Znači, prirodne stvari. Ja kad sam radio neke stvari, radio sam i srcem i dušom, davali smo... Koje? Svašta nešto. Da, pa s obzirom da kažeš da nisi nikada imao devojku u realitiju, znači nisi radio srce. Ono je bio neki Vladimir koji je tamo imao ulogu, za tu ulogu je bio plaćen i sve te ljubavne afere koje sam ja imao ili nisam imao, sve to smatram
ovaj, možda nekim lijepim, možda par lijepih klipova i lijepim uspomenama, sve ostalo. Dobro, znači i za Aneli i za ovaj moment kada vređa. Ništa mi se tu ne dopada, ne dopada mi se ta djevojka, ne dopada mi se iz prošle sezone niko, ne dopada mi se ti novi likovi koji pošto poto žele, si mušla si u reality prošle sezone, pričamo o ovoj Zvezdanu, ovoj, kako se zove, Ani, ovoj kumi njihovoj, o Aneli, želiš pošto poto da dođeš do izražaja, ma ne možeš čovječe, Bože, ne možeš na silu. Ne mogu ja palim TV i ne možeš ti meni na silu da dođeš do mene i da mi objasniš što ja te vidim. A sam prošao reality i reality, ja ih vidim. Ko zlu paru i znam sve, mogu sve ove nove učesnike, ove sezone prošle, sve mogu da ih napravim od plastelina. Vjeruj mi, sad mi daj kilo plastelina, napravit ću mnogo pametnije, inteligentnije ljude od njih. Čisto loši, to je to, ko zna gdje je to da, definitivno se i generalno za njih, pa evo, dve sezone priča da nekako ljudi unapred gledajući tada aktualnu sezonu već znaju šta žele da rade i šta kao pije vodu u narodu da bi imali možda fanove, da bi pa nije, ne, da bi prosili, da bi podigli ne malo to. Ne na TikToku ili? Pa i ovako, ja sam se nagledao koje čega, nagledao sam se, zakačim ponešto na TV-u, uhvatio sam klip gdje djevojka, nepoznata javnosti, prvi put ušla u ovu elitu i ona kaže posle 7 dana realitija, molim fanove da mi pošalju to i to. Ja sad razmišljam, čovječe Boži, 7 dana, ne poznaju te ni oni u zgradi. Po ulici da ne pričamo, još u Beograd, veliki grad. Ona kaže, molim fanove da mi pošalju to i to. Ja razmišljam, ti ljudi su izgleda ušli samo da ne znam ni ja šta steknu nešto na brzinu, ništa neće steći. Vidjet ćemo, vrijeme će pokazati. Ma neće, vjerujem, evo ko je iz prošle sezone, ko je profitirao od svih njih. Sad sam, sinoć, imam neku grupu ljudi neki koji me vole i koji pozdravljaju ovim putem i dan danas me vole. Iako nisam u realityu, poslali smo neki audio zapis gdje Ana traži, ne znam kome, novac koji su stali valjda dužni iz realitija i kaže, nemam ovo ono, ženo Božja, pričate mi o nekakvim milijardama, o nekakvim avionima, kamionima, vi niste stekli ništa nego morate da prosite, da tražite pare, da ne znam, traže poklone, traže pare, traže giftove, traže TikTokove, ono, ništa mi nije jasno, magarčina od 40-50 godina kaže, pošalji mi ovo, pošalji mi lava, pošalji mi brkove, pošalji mi ono, hvala ovome. Daleko bilo, uzmi kukavče da ne bio nešto radi, bilo šta radi, čovječe, poštovat će te bilo ko. Pretpostavljam da i to gledaš kao njihovu stvar, nego eto, kad te već pitamo da prokomentariš. Ma ja to gledam kao njihov poraz, čovječe, Bože. Pa kao poraz, kao sunovrat, totalni, ne znam, ako je to jedino što ti možeš u životu da uradiš, da upališ te onaj kompjuter ili telefon i da se tamo sa nekim vrijeđaš i da onda tebi neko daje pare na osnovu, a teko vi što i daju pare, to su tek degenerice, o tome sam već pričao, to su tek degenerice. Znači imaš u ulici, imaš u ulazu djecu, imaš ispred crkve djecu, imaš u crkvi bogomolju koju poštuješ, crkvu džami, ti pošalješ degeneriku s TikToka pare. Pa ti si veći degenerik od njega. Znači ja stvarno ne mogu da zamislim da meni neko nešto pošalje. Ja ne mogu da zamislim, znači degenerika koji je meni dao nešto, meni treba ništa, sam ću zaradi sve ili ću biti nesposoban, prosić. Što kaže Vuk Mob, skoro smo pričali o tome, vrate, poći ću u Knez Mihajlovu, uzet ću jedan ja sam nesposoban da radim, stavit ću ruke, dajte mi pare, ja sam Vuk, dajte mi pare, a ne da fanovi da mi daju, nego dajte mi pare, ja sam nesposoban, ja sam degenerik, ja ne mogu da zaradim 1 euro, zarađivat ću tamo na TikToku i to je to. To je sada postalo sve online, sve pa i to. Pa super, pa i odlično. Da. I na kraju smo imali Janjuša, kog također poznaješ, opet on svoju priču neku na neki šarm vrti. Imali smo Janjuša, imali smo Mensura, imali smo još ljudi. Mensura sam ostavila za kraj. Njega za kraj, nema problema. Ok, nego da te podsjetim da ne bude da bilo šta izbjegavam, bilo kakav odgovor. Naravno, Janjuša, mislim da ni ne misle. Simpatično mi je sve ovo što on radi, ali za njega stvarno mogu da kažem da je ozbiljan degenerik. Znači, za Janjuša stvarno, bez griže savjesti, za njega mogu da kažem da je ozbiljan degenerik. Ne, u odličnim smo odnosima, baš zbog toga i govorim. Čovječe Boži, konačno posle 100 godina si ušao u reality, izgladio si odnose sa ženom, vidio sam presreća, puna mi je duša. Yes. To mi koji nemamo tu porodicu, znači porodicu uže jezgro, koji nemamo ženu i koji nemamo dijete, osjetimo neka tu prazninu. Naprimjer, ja bi sve na ovom svijetu dao i što sam stekao i što su moji stekli, sve bih dao da imam pored sebe ženu i dijete. Ti imaš konju jedan, ženu i dijete. I odmah se valjaš tu posle 3 dana s nekakvim tamo polu kurvetinama, polu ne znam ni ja, starletama, polu valjaš se s njima, daješ, znači rizikuješ opet da opet krećeš i ovo na novo sa tom divnom ženom, baš me nervira, ja ga mnogo volim i u kontaktu smo bili, sa njim sam bio u kontaktu i mislio sam da se opametio, mislio sam da je neke prave stvari stavio na jednu stranu, zarad, ne znam ni ja, 4 zagljaja, 3 vatanja za dupete i 2 seksa, ćeš ti opet da prodaš ono što je sveto, ne znam, baš mi iznervira, on me baš nervira. Nije pao još uvek pod šarm nijedne osobe. Tih divnih žena tamo. Da, ali dobro, nađe se poneko
Ali Maju čekamo. Maju Marinković čekamo da... Kraljicu realitija, mislim da tada tek može da se tek zakuva. Doduše, pratit ćemo, pa možda budeš i ponovo gost u nekom trutku. Evo nam ga Mensur za kraj, koji ovo bi odgovor na pitanje za tebe, samo možda nisi znam, dobro. Znam, gledao sam, zakačio sam. Da, ukoliko se budeš pojavio na vratima, šta će on uraditi, kako će reagovati, rekao je kogod dođe dobrodošao, što više to bolje. Da li ste se sreli posle... Kako ne, sretali smo se... Da, vi živite u istom gradu. Jeste, živimo u istom gradu, treniramo u istoj teretani. Stvarno. Jeste, u istom terminu treniramo, svakog jutra smo trenirali zajedno. A znaš kako, niti on želi problem sa mnom, niti ja želim problem sa njim, ne treba problem nikome. Da, srećemo se, svakog dana smo se gledali, rekao sam, sa njim sam tamo porazgovarao u teretani. Želim mu sve najbolje, stvarno, nemam... Na kraju, to nije osoba koja je meni u životu uvrijedila porodicu, nisam ja osoba koja je njemu dirala porodicu. Ja sam prešao ljudima koji su mi vrijeđali porodicu, on je prešao ljudima koji su njemu vrijeđali porodicu, sada pređemo preko naših. Tako da, nemamo dobar odnos, ne volimo se, ne grlimo se, ali Nema zla njemu... krvi. Nema, kakva zla krvi iz realitija, daleko bilo. Nema stvarno loše mišljenje, nek je živ i zdrav, želim mu da dogura dok on misli da treba. Samo neki živi, zdravi, on je njegova porodica i to je to. Stvarno nemam srećen ga, glupo bi bilo sad ja kažem, ne gledam ga, svakog dana da, sam dobro, ga. Svakog dana tako. Se gledamo, ljudi predimenzioniraju neke stvari iz realitija, ljudi misle sad kad se sretneš nekim iz realitija, ja imam samo par osoba koji su meni dirali ono što je sveto koje jedva čekam da vidim napolju, on mi u životu nije pomenuo nikad porodicu u negativnom kontekstu, ako je rekao on meni konju ili pizdu, ako sam ja rekao njemu magarče ili ne znam ni ja, to nije razlog da ja sa nekim imam zlu krva. Ima ljudi s kojima imam zlu krvu u realitiju i to o tom dobro, potom. To neka ostane po strani, nadam se da će se i to na neki način izlečiti. Hvala ti na iskrenosti, a mi ćemo sada da idemo na Šta se čita. Šta se čita? U rubrici Šta se čita, Vladimir će nastaviti da bude iskren, pretpostavljam. Kao i uvek, pročitat ćemo tri naša najbolja naslova za prethodnu nedelju, pa da vidimo šta Vladimir ima da nam kaže. Prvi naslov. Aleks pobegla u manastir, traži lek za dušu nakon skandala u Crikvenici. Car se javno pokajao, što joj je prevario. I ovo su likovi koje ti poznaješ. Tako je. I zbog toga bih voljela da čujem tvoje mišljenje. Ovo je jedna ljubav koja je opstala nakon realitija i završila se veritbom. To je trenutno je završena raskidom, ali kao... desila se veritba zapravo. Aleksandra je poželjela da pređe potpuno da živi kod Filipa. Nešto se tu desilo, sad ni jedna ni druga strana nije se konkretno izjasnila. Ako čitamo naslove, vidimo da... Sad čekat ćemo njihove PR službe da nam daju informacije. Da li si dobro sa Aleksandrom ili Filipom? Nisam se čuo s ovim... Nisi sa Filipom. Vi ste bili dobri. Mislim... Pa jesmo. Misliš, Filip i ja. Mm-hmm. Jesmo, bili smo dobri, ja nikad neću zaboraviti njegova dobra djela prema meni, tako da i ovim putem mu se zahvaljujem što je, kad mi je bilo možda i najteže u realitiju, kad sam štrajkovao glađu, on bio tu uz par ljudi da mi pruži neku lijepu riječ, tako da hvala mu na tome, ali o njegovom realiti učešću mogu samo da lažem ako kažem da mi se sviđa, tako da ništa mi se dobro, to ne dopada. Dobro, on je iskren i on kaže da se ni sam sebi ne sviđa kad je učešće u pitanju, ali konkretno za ovu ljubav, da li si ti video možda da bi to moglo da uspe ili šta misliš o tome? S obzirom da su oni bili u vezi kada si ti bio. Nisu, oni su u stvari jesu. Jesu, na početku to je bila prva ljubav, da. Pa ta prva ljubav, koliko se ja sjećam, te prve noći kad su se oni smuvali, je njega opalila kamenom u glavu i polila mu je par litara ulja po robi. Onda ja znam zbog čega nemam sreće u ljubavi. Nijedna mi ljubav tako nije počela. Znači čekam da me neka djevojka opali kakvim kamenom u glavu i da mi počne. Ne znam, o njihovoj ljubavi mislim da ne vrijedi ništa. O njima ponosob, mimo realitija ne znam kakvi su ljudi. U realitiju su prema meni bili korektni i fair i trudio sam se da uzvratim i njima na isti način, a o njima kao realiti igračima mislim da ništa ne valjaju. I o njima kako bi Aleksandra pobedila? Pa to je samo dokaz da su ostali bili užasni, a ne da je ona dobra. Tako da o njima stvarno nemam lijepo mišljenje kako su se pokazali u realitiju, a prema meni su bili oboje fair i hvala im na tome. Uzvratio sam istom mjerom, ali da lažem ja sad i da kažem da mi se sviđa njihovo realiti učešće, ne, bili su nikakvi, bili su bukvalno da treba da ih bude sramota onoga što su radili u realitiju. Eto, to je ukratko. Je li to dovoljno ili treba dovoljno, da ne, podrobnije? Dovoljno, neću da te više maltretiram. Idemo na sljedeći naslov. Otkriveno kod koga je Marija Kulić zaboravila donji veš.
isplivala je ključna poruka koja otkriva sve afere potpuno razbucana. Imamo bebicu koji mi je ušao pod kožu u prethodnim sezonama, koji je nekako Miljani pružio svu tu ljubav koja je nedostajala. Onda imamo i kraj te ljubavi i sada iznošenje zaista stvari koje do sada nismo čuli. Kulići, već smo ih malo prešli, ali šta kažeš na bebicu i da li misliš da je zvola ta nepreželjena ljubav koja se čeka, da vidimo šta još možemo novo da vidimo od Miljane ili ne možemo ništa da vidimo? Mogu li ja da se vratim na ovaj vaš naslov? Možeš naravno i zvoliti. Koga je pisao? Taj mi se, ta me osoba zanima. Koga uopšte zanima, gdje su gaće Marije Kulić, ko je pisao ovo? Otkriveno kod koga je Marija Kulić zaboravila donji veš. Zamisli ti i sad Vladimir Tomović koji do sad propagira neke lipe stvari treba da komentariše gaće Marije Kulić, okej. Okay. Ne znam, gdje su na kraju završili njene gaće? Verujem prokomentarisao si kod njenog druga na vešalici. Kod njenog druga, Marijinog druga na vješalici su završile Marijine gaće. Suše se. Dobro je ovih dana je kiša, ali kad krene vjetar, da ako se osuši, Marije ima poprično i gaće su vjerojatno velike, pa da ako se to osuši, sad će jugo. Dobro, ajde idemo dalje da vidimo taj treći naslov. Idemo na sljedeći naslov. Prevarena žena bila ljubavnica. Aneli Ahmić pokrala oženjenog fudbalera, pobegla iz njegove kuće sa 30.000 eura. Već si mi rekao da ne mirišaš. Aneli, neću ne, ali da mi je Bog dao zdravlje što je ukrala tome magarcu 30.000 eura. Ako je istina, oženjen fudbaler traži nešto s ovom. Bože me oprosti s podobom, neka mu je, eto to opravdavam, ja nisam neko ko opravdava krađu, ali neka si mu uzela, trebala si mu 300.000 uzeti. Kad je magarac koji vara ženu, a posebno što je vara s tobom, da je našla nekakvu krštenu, normalnu ženu koja je ono, gdje s ovom nekog da prevariš. Došla mu je kao kazna. Pa, istina, prevarena žena bila ljubavnica, kakve vi rebuse stavljate ovim vašim čitavcima, vrate, ovo ne može niko da povata, znači gledaj ovo, prevar. Kako? Dešifruj. Ne, pa vama dugo ljudi provedu na portalu, vjerojatno zbog toga što vam čitaju ovaj naslove. Prevarena žena bila ljubavnica. Znači odmah treba da uzme papir i olovku, da? Aneli Ahmić pokrala oženjenog fudbalera. Nisam htjela da stavljam, da, pošto nju ne voliš, neću više da ne znam o njoj. Ženu ne poznajem, mogu da je ne volim, ona mora da zasluži da je ne voli. Meni totalno nebitan lik u životu, nego prokomentarišem na vjetinju. Da, zato nemam što da kažem. Hoću da čujem sada samo još šta misliš o kumi, o toj aferi, pošto je ona negde jedna od glavnih likova. I da li ti se Đedović... Od glavnih kauboja u eliti, primijetio sam da je totalni kauboj. Kauboj. Da, kauboj, nije čak ni ono ženski, ima li ženski kauboj, ima vjerovatno i kauboj nešto rade sa ženama. E, i nije ni ona indijanka, nije ništa, nego baš ono kauboj iz gravat, pa nešto tamo raspojasano, ono zavodi pravdu i red, misli, ne znam. Kukalo je to mjesto gdje onakva može da zavodi pravdu i red. Sad bila je udata za nekog kriminalca i sad svi treba se boje od nje, što je njen, je li taj čovjek mrtav ili živ, nije ni važno, ali brate moj, udaci za kriminalca bio i sad si ti glavni tu nešto, boji se taj narod od nje, daleko bilo i ona mi isto zajedno sa njima, možda ona ima neke... Šta bi preporučio, što bi rekao da si tamo, mislim, ne znam kako ne reagoš na tako... Ne znam što bi ona meni rekla u suštini, ali ne dopada mi se taj stav tih ljudi koji uđu u reality i žele odmah da... Ne znam, da pokažu da su oni neka sila, pa nisi sila, čovječe. Samo da te pitam jednu stvar, pošto obično ljudi koji su mi gosti se opredele za, da kažem, stranu, iako to nije rat, nego prosto stranu, da. Ili Ane ili kume. Tebi se nijedna ne dopada koliko razumem. Ma meni iskreno ni ne treba da se one dopadaju, nek se one dopadaju sebi i meni su one super, dopadaju se sebi, Bog im zdravlje dao, a meni su generalno svi ti likovi iz realitija novi, nekako odbojni. Oni su arogantni i pretenciozni, prepotentni, htjedoh reći, a nemaju osnova. Čovječe, čime si ti zaslužio? To što si kuma o nešto se iz prošlog realitija izblamirala, otkrila si negativno o njoj, otkrila si prljav veš o njoj i sad će tebe, sad ja da cinim neko ko je izdo kuma, ne bi to ko je koga izdo. Za mene su ništa robe, da. Jedna i druga i treća i peta i sve ovo što si mi pomenula do sad, ništa dobro, robe, onda sve više zajedno. Neću da ih pomenjem. Reci mi, ajde, stavimo kakvi tako. Su ti planovi za budućnost? I gde bližu ćeš? Ili ovaj... Pa ako imaš za dalju budućnost, divno. Nemam vala za dalju, imam za ovu bližu. Rekla si mi kad dođem na intervju kod tebe da posle toga idemo na večeru, tako da ja ću tebe da držim za riječ, sredit ću se, posle ću poći da se... Dobro, to je bliže budućnost, a dalje? To je, dalje ne planiram. Sve zavisi kako... Čime se baviš? Radim. Evo, planiram, evo sad ću... Znači, nisi na TikToku? Danas bit ćemo, da prvo što mi smo progovorili o emisiji, odmah smo slagali srijeda je, nije srijeda, gledat ćemo u srijedu, ono, u srijedu kad bude ovaj intervju emitovan, to je srijeda za 5 dana, tako 6? Jeste, za 20. Zašto moramo da otkrivamo? A bravo, i to što, a kad budu gledali znaće kad je emitovana, dobro, nije da. Ni važno.
do tog momenta ću ja da uradim nešto na što ću da budem jako, jako, jako ponosan, a to je što će, evo sad, jeste to je već... Premijerno je dobro. Ma nije premijerno, nije to nekak, nikakva informacija, vratno se ne bi mi radovali. To što ću da kupim ovaj plac koji je mog džeda. Džedovinu koja se graniči sa mojim imanjem, tako da... Zato tako si tu majicu obukao. E, nisam, sticam okolnosti, nikad ne zaboravi ko ti je bio džed, volim da neko pametnije od mene ovaj govori ljudima i... Nego vidim kraj emisije, svaku riječ kratimo. Da si dosta rekao pametnog, tako da nije samo to pametno. Hvala ti puno i sreće što gledalci znaju tvoj humor i što ga prepoznaju i kada se sarkastičan i kada... Tako je, Anđela nije znala pa se malo smijala i ruku stavila na usta. Bilo je jako zanimljivo svakako svima koji su pratili ovu emisiju. Nadam se da je i vama, dragi gledalci. Vladimira ćemo sada pustiti da uživa u čarima Beograda. I hvala ti još jednom, evo javno što si pristao da budeš moj gost, s obzirom da je do tebe teško doći. Hvala. Hvala vama, dragi moji. Družimo se za 7 dana. Doviđenja.